ti ko ništa ne radi. Nažalost, taj talent je izgubljen i izgubljen je ta duša izgubljen. Mnogo je važno shvatiti da talente ako ih imamo i ako ih drugi ne spozovu da imamo taj talent, da ga umnožimo. Jednostavno da činimo s njim dobro, da njega trebimo za spasenje. Koliko ima hiljada glumaca, sportista, koliko hiljada ima. Ima onih koji stvarno imaju talent, koji se pokrenu talent kam sebi i nije sa sobom. I onda na kraju propasti sebe. Oni koji imaju stvarni talent, najčešće su tihi i jednostavno služe tom talentu, služe za množenje dobre. Ti talent se prima, tako te talent Gospodu blagosloviti i reći dođi dobre sluge. Ono što sam ti dao umnožio se. Eto, braćovi, ja se pasim dobro, ako imam talent, a ima ga svako, umnoži se dobro je za spasenje duše. Amin.